Hajde, dragi prijatelji, da se u narednim minutima odmorimo malo od politike i pogledamo šta ima novo u svetu sporta. Javni servis, izvolite! Košarkaši Crvene zvezde pre 15 minuta počeli su prvu utakmicu Evrolige u Istanbulu protiv Fenerbahčea. FMP je na startu ABA lige savladao Primorsku sa 84:65. A predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, prisustvovao je svečanom početku školske godine na Visokoj sportskoj i zdravstvenoj školi strukovnih studija na kojoj je Brucoš. Predsednik Brucoš, tek treća sportska vest. Pa čak i FMP važniji od njega. Ste normalni vi sa RTS-a? Hoćete da vam ukine pretplatu? Da vam skreše budžet za slagalicu? Da ostanete bez skočka? Da skočkom mora čovek jada da pređe na Happy? Da uđe u parove? Da ga prebije Miki Skupinova? Čudna pomisao da Miki bije skočka. Mada realno jedino još njega nije. Ali ozbiljite se bre javni servise. Ili stavljaj predsednika na početak, ili ako baš ne može u sportske vesti, turaj ga bre tamo vremensku prognozu, ali na početak. Vreme sutra, idealno za posjetu u Beogradu na vodi. Obućite se slojevito, ali sportski. Potkošulja, majica, duksić sa kapuljačom u slučaju padavina, ne mora jaša. Ali vratimo se na studentske teme. Jeste možda malo neobično da najstariji čovek na svetu odluči da ponovo studira, ali ako je već tako, utešna je činjenica da je nosio masku. Znači, odgovornost prema kolegama, poštovanje tuđeg zdravlja, e, to je predsednički. Bravo! Ipak, prvi susret sa kolegama nije protekao u skladu sa epidemiološkim merama, jer uprkos apelima nadležnih da su maske u zatvorenom prostoru obavezne, predsednik se na to tokom predavanja nije obazirao. Umesto na licu, masku je držao u ruci. Aha, nosio je masku, ali u ruci. Dobro, pa nije nosio rukavicu na glavi. Predsednik je verovatno razmišljao, ovo će biti na dnevniku. Kako da me prepoznaju ako nosi masku? Delovaću kao neki čudak. Stariji čovek u odelu koji sedi s decom u učionici, to je suludo bolesno. Ali ipak nije predsednik bez maske najčudnije u ovoj situaciji. Dobro, jeste. Jeste, ali ajde kažemo da je jako drugo mesto po čudnosti zauzela misterija. Je li ono tamo u učionici i savjetnica predsednika Suzana Vasiljević? Iako jeste, a eno jeste, šta će ona tu? Mnogi bi pomislili, ma ona je tu bre da slika predsednika, okači na Instagram i paljba. Oće, baš onda studira. Ko što je primao građane u 6 ujutru, jednom došao i nikad više. Ali nemojte tako. Zašta uči predsednik? Za košarkaškog trenera. Šta ima svaki košarkaški trener? Jeste, visok pritisak, poriv da davi svoje igrače i bije sudiju, ali osim toga šta ima? Pa pomoćnika ima, Duda ima Željka, Sale ima Mutu, Vučić ima Suzi. To je sve normalno. A dok ne završi školu za ono što zaista želi da radi košarkaški trener, Suzana pomaže gospodinu Vučiću u njegovom sadašnjem hobiju, predsednikovanju. A jedno od najbitnijih ustavnih ovlašćenja predsednika jeste fotkanje za Instagram, što, molim vas, uopšte nije lako. Jer predsednik bi ponekad možda želeo nešto i sam da uradi, bez slikanja, privatno. On ne vredi. Gospođa Vasiljević mu uvek tu i cima. Šefe, pošto ste izjavili, čuj mene izmislili, izjavili da jednom mesečno šetate Beogradom na vodi, pade mi ideja za Instać. Pazite, vi šetate Beogradom na vodi. Ali, da bi izgledalo prirodno i spontano, obucite ovaj ovde duksić, to dobro prolazi kod mladih. A i vi ćete delovati mlađe. Mogu i skate da nabavim, ako... Dobro, dobro. Mada to bi simbolizovalo neku dinamičnost, neku brzinu. Ok, sledeći put samo predlažem. Posle par dana. Šefe, šefe, četvrtak je, treba da vas prikažemo kao čoveka iz naroda. A Vučić u fazonu, dokle bre više? Pa već sam ručao na poslu izvanrednu boraniju. Natrale si me na suncu da jedem dobru sremsku lubenicu. Pasulj, dobro, pasulj je bio top. I posle je bio top. Punjene paprike kao kepreljenje pred put u Ženevu. Zelenu salatu sam morao da jedem na šta se sve čovek navikne. Sasvim slučajno se zadesila i cela trpeza kod onih ljudi. Zeljanicu sam jeo u helikopteru. Pa jeste, šefe, tu smo uspeli da vas poistovetimo s običnim narodom koji jede ta obična jela. Međutim, narod ponekad radi neke druge stvari, osim što jede. Ajde, šefe, pa šta vam fali? Pa kad ste onda pristali u Bermudama da džogirate u voćnjaku sa Anom Brnabić, ili kad ste nehajno dirali drveće sa džemberićem oko vrata, ili kad ste bili potpuno spontani prirodni turista, evo, pa što se ne biste malo iskinuli? Ipak je to Instagram. Dobro, ne baš kao Čeda, nemate vi telo za to, mislim, nemate tetovaže. Ali evo, šta radi običan narod kad završi formalni sastanak? Pa prvo što uradi jeste skidanje kravate. Znači, pobegli ste od protokola glupih sastanaka i još glupljeg morala. Prvi put ste sami i slobodni. Skidate se. Sa gađanjem odbacujete, eto bar, kravatu. Ležete na krevet. Dobro, ovo je možda too much. Sve ovo je stvarno super. Ali Instagram je takav medij na kome se trendovi non-stop menjaju.
Followeri stalno traže nov, drugačiji kontent. To vam je sad na mladalačkom sadržaj. I zato bi, gospođo Vasiljević, možda trebalo razmisliti o nekim novinama. Recimo, korišćenje smešnih filtera. Probate, šta fali? Ne može da izgleda čudnije nego što izgleda sad. Recimo, zečije uši, nosina ogromna, ne znam, slatkoštene, srculenca, šminka maskara, ovo nešto... A možda se ide i sa oprobanim klasicima, tipa svi skačete u vis, onda one noge viršle, držanje za ruku. A nakon Instagrama trebalo bi osvojiti još mlađu publiku. Treba na vreme misliti na izbore 2040. Današnja deca su budući glasači, a sva deca su nam trenutno na TikToku. Znači, za budućnost Srbije morat ćete, predsjedniče, malo i da đuskate. Eto, teruje me na taj kickboks. Big Vok, TikTok, kako li je, čuda. Video sam da veliki broj mladih ovako nešto radi rutkama, ovako pokreću se, rade i njišu se u ovakvom nekom ritmu. Pitao sam one moje, mogu li ipak nešto malo svedenije, primerenije mojim godinama i funkciji, ovako možda sa rukama, pa pomeram levo, desno, levo, desno. Eventualno da idemo naočare i ovo, naočare i ovo, naočare. To, pa neka se to šeruje, neka se challenge-uje i samo nek se glasuje. Živio TikTok, živjela Srbija.